Njega mi žao, ne znam zašto. Meni je... Ne, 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 ona je išla sa njim u taj klub i oni su se viđali, družili, ne znam, platonski dva meseca. Ne, dolazio je ispred i sve i ona priča s njim, ja 200 puta ulazim u sobu, šta pričate, lepe priče pričamo i tako da. Znači, roditelji su se bavili njime, ne osuđujte njegove roditelje. Ne osuđujte ni sistem, ne osuđujte ništa njega. Ne znam, nisam psiholog, ni psihijatar, da bih znao. Divan. Divan. Divan, šta vam kažem? U kampu jeste, u Francuskoj, u Francuskoj, u Žeksu. U januaru. Da li su se možda svađali? Ne, ne, ništa od toga.